Oni treba da slušaju i znak i podznak. Dobro. Ali ako slušaju samo znak i onda slušaju nekog astrologa šta se dešava na raznim životnim poljima, onda kaže moj horoskop ne radi. Za to je bitan podznak. Ali i to je ono 5% onoga što je zapravo kad ja otvorim nečiju natalnu kartu. To je ono, mislim, od 6 miliona lavova ne mogu svi lavovi da budu srećni, svi lavovi, mislim, podznaka lava, da uđu u brak ili ne znam, neko će umreti, neko će kupiti nekretninu, neko, znači, sve. Ali u globalu, znači, pratimo podznak, jer podznak je kao delo. Podznak je ono što drugi vide. Podznak je tvoja kosa, tvoje odelo, tvoje cipele, tvoja kola, tvoje okruženje, tvoja porodica, tvoj brak, tvoje finansije, pa da li putuješ, ne putuješ, čime se baviš, to je podznak. A znak je ono što si ti sama sa sobom, ono što ti osjetiš. I onda ja na osnovu tvog podznaka sudim o tebi, jer to je ono što ja viđam svakog dana. Što emitujemo kao? To je ono što ja znam 30 godina, ako se znamo 30 godina, tebe znam kroz podznak. A onda ti kažeš da, ali ja nisam takva. To samo ti znaš da nisi. Zato što osjećam svoj znak zapravo u biti. Upravo to. Ali podznak je zato bitan i ta priča da on radi od nekih kasnijih godina. Ne, on radi od početka. On je bitan od dana rođenja. Kako to rade vatreni, zemljani, vazdušni i vodeni znaci. Da li uopšte može da se to tako kategorizuje? Pa može, ali opet da ne idemo od znaka do znaka. Idemo na znak i podznak ili neko je, eto, da uzmem moj primjer, bik jarac, da ima puno vatre u ličnim planetama. Znači, opet, kod mene je bitan i taj ovan, recimo. Znači, nije samo zemlja. Ajde, kažemo, ti vatreni znaci, njima je jako bitna ta neka akcija. Bitna im je borba, druženje, izlasci u smislu da su stalno u nekom pokretu, da se stalno za nešto bore, da se stalno dokazuju, da putuju. To je njima ono suština od početka. Sad kada uđu u te neke godine, to im sigurno teško pada, pošto gube snagu. I oni negde požele taj neki mir. Ali mir u smislu, neće ovan više onako da razmišlja da mu je ceo život bojno polje, ali neće ni da trpi pored sebe nekog koga sputava i koga drži u kući. Znači, u zrelijim godinama, ako ovna ne možete da pratite, neće na dobro da izađe. Jeste. Onda, recimo, ako je neko ceo život jurio tu poziciju, on će se smiri na toj poziciji. A onda, recimo, kada dođe ta neka smena, recimo konkretno lavovi, kada dođe ta neka smena generacija, pa neko sad dolazi na njihovo mesto, pa ne znam, oni to jako teško podnose. Znači, oni u nekim starim godinama vole taj mir, u smislu, eto, postigo sam to i to. Ali da ne deluju smenjivo. Ali onog momenta kada ti počneš njega da zamenjuješ, oni tada počinju da kao venu, kao da se gase. I tada počinje zapravo njihovo starenje. Oni tako stare. Dok strelcu samo nemoj da omogućiš više da putuje ili da se nešto desi, da on ne može da putuje, da trenira, da on je gotov. On i sa 30 godina izgleda kao da ima 60. On voli znanje, on voli putovanje, on voli... I nemoj to da mu oduzimaš. I to ih prati kroz ceo život. I sad recimo ta žena koja to sve voli nađe nekog partnera koji se svidi dok je Mars, pošto je Mars taj neki muškarac kojeg mi gledamo do neke 35. godine. I sad taj Mars je neki u ovnu, neki je u lavu, neki je u biku, pa da je ambiciosan, da želi da zaradi, da... Posle joj je bitno to sunce. Gledamo onda muškarca kroz sunce. I sad to sunce je dosta često drugačija energija od tog Marsa.
Kada dođu neke godine, njoj prija Saturn. Pa gledamo, recimo, kakav je taj muškarac kada stari, on može totalno da izgubi ambicije, može totalno da se povuče. A to strelcu ne, recimo, to strelcu ne odgovara. Ona je ostaje otprilike strelac uvek. I sad taj koji je imao Marsa u strelcu, voleo je putovanja kao i ona, pa je imao sunce u biku, pa je jurio novac. Dobro. To mu je bilo bitno da se obezbedi. Onda u nekoj starosti bude neki Saturn, mislim, težak Saturn, ajde da kažemo. A to promenljivo? Saturn u raku ili nešto. Mislim, da li možemo da utičemo na eventualnog Saturna u kući? Onda ona hoće da promeni muža. Evo, tome se radi. Da promeni muža za drugog muža ili tog muža da bude bolji? Njoj ta više energija ne prija. A je li moguće ovo što je u nekim godinama, mislim, ako su već te zvezde sve nama nacrtane kad se rodimo i postavljeno je kako jeste i ta ženska ideja da mogu da promene svog partnera? Bik, jarac, devica, oni od malena hoće da imaju novca, da uživaju u životu, da budu obezbeđeni i onda u recimo toj nekoj srednjoj dobi ako uspeju u tome, oni su srećni, zadovoljni i to se vidi na njima. Međutim, ako počnu da razmišljaju o materijalnom, o svojoj egzistenciji, tu oni počinju nekako da venu. Ukoliko nije upalilo do tada. Ukoliko počinju da gube recimo tu neku materijalnu sigurnost, ukoliko počinje da im puca karijera, pogotovo jarcu. Teško podnose tu vrstu. Jako teško podnose i izgledaju mnogo stariji nego što izgledaju. Ali oni mogu da se podignu u nekim godinama? Pa naravno, pa to sve trudu živa. Svako može da se podigne. Pa dobro, ali neko lakše, neko teže, mislim, u tom smislu. A neko i uživa u tome da se... Neko ima manjak te pokretačke energije i boji se da nešto započne. Bik, jarac, devica, oni od malena hoće da imaju novca, da uživaju u životu, da budu obezbeđeni i onda u recimo toj nekoj srednjoj dobi ako uspeju u tome, oni su srećni, zadovoljni i to se vidi na njima. Međutim, ako počnu da razmišljaju o materijalnom, o svojoj egzistenciji, tu oni počinju nekako da venu. Ukoliko nije upalilo do tada. Ukoliko počinju da gube recimo tu neku materijalnu sigurnost, ukoliko počinje da im puca karijera, pogotovo jarcu. Teško podnose tu vrstu. Jako teško podnose i izgledaju mnogo stariji nego što izgledaju. Ali oni mogu da se podignu u nekim godinama? Pa naravno, pa to sve trudu živa. Svako može da se podigne. Pa dobro, ali neko lakše, neko teže, mislim, u tom smislu. A neko i uživa u tome da se... Neko ima manjak te pokretačke energije i boji se da nešto započne. Njima je jako bitna ta mentalna stimulacija i to je od malih nogu kod tih ljudi vole da kupe to znanje, sve ih zanima, mnogo su radoznali i onda recimo kada dođu u te neke godine, kada, recimo, blizanac jako teško podnosi starenje, znak poznat, i on, recimo, kada počnu ljudi oko njega da se povlače, kada on više nema s kim on menja društvo, on menja grad, on menja sve, samo da ostane mlad. Jeste, evo, recimo, Željko Mitrović je blizanac. Ko dečak se ponaša, ono, kada gledaš vozi skate, ne znam. Da, šta ga vuče. Znači, sad mi je palo na pamet. Dobro, da. Sad, što se tiče vage, ona vremenom, pošto ona idealizuje, ona sve balansira i sve idealizuje, pa i te partnerske odnose, onda recimo u jednom momentu shvati da je ona dovoljna sama i sebi.
Pa da. Ona je najbolja i dovoljna sama Umetnica sebi. uglavnom. Jeste. Jer ona, ako ostane u tom nekom odnosu koji je idealizovala toliko i mislim koji nije kako ona zamislila, to odmah vidiš na njoj. To je ono, zato što lepotu žene ne čini fizički izgled, nju čini i energija, čini je duh. Ti ceo život moraš da radiš na sebi. Možeš da radiš i na tim nekim promenama na 5 godina najviše. I moraš da se edukuješ, moraš da izlaziš, moraš da budeš u tokovima nekako, moraš da vodeš računa o svom fizičkom izgledu. Ti kad si zadovoljna sobom ispred ogledala i drugi su zadovoljni tobom, to nema veze. Molim te da mi zaobiđeš Vodoliju. A neću, Vodolija je isto, traži tu mentalnu stimulaciju, traži tu neku originalnost, nekako uvek voli da se razlikuje od svih i da ima partnera recimo koji je isto tako nekako originalan i drugačiji od drugih, ali da je ne sputava ni u čemu, da je ne ograničava ni u čemu. I onda Vodolija u jednom momentu čak počinje onako i da, pošto je ona poznata po tome da voli da se druži, jedna reč je njoj nekako dovoljna da prestane da se druži sa nekim. To dolazi s godinama. To dolazi s godinama, da. Zato što ti ljudi postaju dosadni, zato što su isti, zato što su monotoni, zato što kad ona počinje da stari onog momenta kada joj oduzmeš slobodu. Znači, to ona ne može recimo da podnese. Gde si, s kim si, šta si, ne možeš ovo, ne možeš ono. Kod Vodolije ta sloboda, da, kod Vodolije ta sloboda. Ostali su nam i ovi vodeni, rak, škorpija, riba. Vodeni dosta onako u toj mladosti ono maštaju. I Škorpija je poznata da ide na sve ili ništa, da zna da ruši svetove, riba koja mašta toliko i rak koji sanja o toj nekoj porodici. Njemu kada počneš recimo da rušiš tu porodicu, kad se neko u okviru te kuće ponaša tako, pošto oni onako kako su stariji traže taj mir. I sad recimo u toj nekoj porodici neko počne onako da remeti taj mir. U stanju su da ga isteraju iz te iste kuće. Dok riba isto traži mir i traži tu neku sigurnu luku. Ceo život je nešto maštala. I nekako je željna, valjda, nije to realnost, ali više da doživi. Pa onda po ovome nekako mi se čini da rakovima i ribama možda dolazak zrelosti relativno možda i najlakše pada, jer vole taj mir koji zapravo... Ali ga ne nađu, često ga ne nađu, dok Škorpije recimo čim počnu da gube kontrolu, a nemaju kontrolu kada počnu da stare. Nemaju nekad kontrolu kada nešto ne mogu. Koju? Jeste. Tu onda one padaju.